Osnovna škola Milan Blagojević Lučan je obaveštava učenike i roditelje da školska 2023-2024. Godina počinje u petak 1. septembra. Učenici dolaze redovno u prvu smenu, početak prvog časa je u 7.25. Učenici petog razreda treba da dođu u školu u 7 časova. U svim izdvojenim odeljenjima nastava takođe počinje u ustaljeno vreme i po utvrđenom rasporedu. Svim učenicima želimo srećan i uspešan početak nove školske godine, navodi se u saopštenju Osnovne škole Milan Blagojević Lučani.